epizodu kao i uvek. U ovoj epizodi danas snimamo novi serijal, kao što ste pročitali u naslovu. Ja stavio bonus čest i dobio sam 2 pa super. Skinuo sam najnoviju verziju, pa ajde da počnemo da snimam zato što mi je bagovalo preko tableta da igram. Vidjet ćemo sve ove stvari u čestu. I ono se bacamo na posao, cepamo drva i tako svašta nešto. Ajde brže to bre. Uzimaj bre to sekirče bre, nemoj da ti isekiram tu glavu. Uzet ćemo šarve repice, ne. Ovakoc, ovo ovdje. I ovo, ajde bre! Tako, ovako, sve onako, pa ovako i onako. I svugde nešto drugačije i ovo i ono, ljudi, svašta nešto, bro. Evo sam po ovaj čest ovdje, da vidimo što smo dobili. Brate, koliko dobre stvari. Mislim, već ih imam. Sve sam iste dobio, osim kaktusa ovog. I lubenicu sam dobio, to je dobro. Potato! Volim potato je kao džole. Ajde bre, pokupi se bre. Ako malo šmrcam, to znači da sam malo bolestan, ali nema veze zato što sam bolestan i ovo i ovo i što nemam pojma ni ja. Uzet ćemo ovo sve. Bež bre kokoško u dupe bre da te nosim ja. Nosi se u dupe na vaša. Ja ljudi, šta mislite vi? Razim kožu bro. Škola počinje sledeće srede. To je nije ovo. Baš sam učio. Ajde se bacamo na kopanje drveta. Na cepanje drveta. Stavit ću ovdje jedan timelapse. Pa, počnemo. I evo ga ljudi, završio sam sa cepanjem drva. Sakupio sam, evo samo da pokažem, 32 loga. Da ne fejkujem. Možda bolje razmišljao sam da li da budem živeo u zemlji dok malo ne prikupim materijala ili da napravim već kuću, ali mislim da je bolje da živim u zemlji. Mislim, bolje je 100 puta, pa... Evo što ćemo da kopamo. Evo, sa sidom ćemo da kopamo, bre. Idemo u pobedu sa sidom! Ovo malo pogrešno zvuči, zato što ima bolest sida. I ovo se zove seeds. Ne pričamo o toj bolesti. Kopanija, bre. Idemo dole. Ajmo bre, u breu. Tako, ako se čuje
nekako čula neki zvuk kao vum, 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 vum. Zato što sam pored kuhinje u dnevnoj sobi, zato što soba mi se sređuje, mislim, mama mi sređuje, zato što me brzo sredim, pa što do nedavno ne snimam klip dok ona sređuje tamo sobu, a uključena je parna mašina koja je u kuhinji, pa se možda čuje glasno, nema veze. Ovaj klip snimam u podne, možda će izaći za 5-6 dana, ne znam ni ja. Mrzim da editujem, mnogo me mrzim editujem. Da, zapratite na Instagramu, bit će tu negde i kako zove mog glavnog šefa, koji se zove Stefan, njega zapratite na ljudi komšiluk, na naš kanal, na taj drugi, ovaj za gameplay i zapratite ga na Instagramu, bit će isto tu negde. O, Bog te koliko ovdje uglja ima. Kako izađem. Stani da iskopam do kraja ovaj ugalj. Ne znam da se vidi nešto, ali ja dosta vidim. Ne bre. Mrzim. Bude nesmet. Ne znam, ne pričam o veze. Ćemo staviti ovako. Napričamo jedan crafting table. Ćemo ga staviti. Napričamo jedan mačić. Sekirče. Bam, bam. Naravno, bakalja nam treba. Da osvetlimo, znate, već ozbiljna priča. Već ozbiljna priča. Ovdje ćemo staviti neka vrata. Evo mi ljudi, smarali roditelji. Vratio sam se u sobu, sad se čuje mir i tišina. Da snimamo neke stvari sada. Ovako. Ostavit ćemo i tu. Moje nepotrebne stvari. Onda se bacamo na pravljenje šporeta. Posle toga možemo završavati već epizodicu. Što je već predugo, brate, ni 7 minuta, nećete pogledati ni 5 minuta, ajde. Naprimjer, šporetić, 2 šporetića, tamo nek idu. Tako. I samo vrata da napravimo i to će biti kraj epizode, mislim. Napravit ćemo svojim sa faksom malo sa Jungle Woodsom. Razumete tu priču. Ne znam ništa pričam, ali ne veze. Sada ćemo kudec. Takoc. Ovo vratit ćemo vratiti, možda nam posluže. Tako da, ovdje je kraj epizode, lajkujte molim vas video da bi nastavio snimati i vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Peace. Da, ne sam rekao, možda ću igrati među epizodama. Ajde, čao.